ok, kapiram da je zajebano, mislim, stand-up bez publike, ovako, malo ko nekrofilija dođe, ono, ložim se, a nema povratne reakcije. Ali dobro, u svakom slučaju, ovo jeste slepački štap, cvikeri, dobro, oni su malo hipsterski, ali neću ja danas pričati fora o hipsterima, prosto nisam tako jadan, ono, možda moje dete sutra daleko bilo bude hipster. Pričat ćemo o hendikepu i ja sam skroz ok s tim, možete slobodno pričati viceve o Saši Matiću, mislim, ja nisam nikad bio u fazonu kao ne vidim šta je smešno, mislim, to je smešno. A žalosno je kad recimo riba diže ruku i kaže nastavniče, kako je Stefan Dečanski imao decu, pa rekli ste da je bio slep. Da, to se stvarno desilo. I malo je heavy kad to čuješ, imaš 15 godina. Mada imao sam želju dotično i da stvarno dokažem da slepci mogu da imaju decu. Inače, ljudi polaze od potpuno pogrešne pretpostavke da je Bog jako pravedan, pa da je zato mene zajebao, a njih nije zajebao. Još uvek ih nije zajebao. I onda mora da postoji neka kompenzacija, pa onda kao, pa ti sigurno imaš neko šesto čulo, ja sam u fazonu, ma da, ja ono, osjećam zemljin magnetni fluks, divno mi vibrirate danas ili tako nešto. Mislim, a posebno mi se sere kad krenu one priče o ljubavi, pa kao, pa dobro jeste, ne ide ti, ali kad dođe ta neka prava, ti ćeš, Johnny, znati da je to iz ljubavi. Ma da, znaš, ono, bit ću lišen onih razdirućih dilema, da li mi ga je popušila zbog kinte ili zbog toga što imam veliku gajbu i to, i prosto to površno, to je za smrtnike, to one night stand i to kres šeme. Ja, samo prava ljubav, kvalitetno, jednom u životu, što se kaže. Inače, ja sam religiozan, kršten sam, na krštenju sam umalo uhvatio sveštenika za jaja kad smo se pozdravljali. I on me ovako, kad je shvatio o čemu se radi, pomilo je pokosi, pa kaže, ma vidi on, mi ne vidimo. I ja, jebote, progledam kad sam to čuo, sve je shvatio. Ja zapravo imam hipersposobnost. Na mene su ljudi ljubomorni u stvari. Jedini koji nije ljubomoran na mene, to je moj dragi sveštenik. Zašto? Zato što on ima još zajebaniji skill od mene. On jedini na svetu vidi da svi ljudi, uključujući njega, ne vide, a da ja vidim. Jebi ga sad.